Požar izbio oko 13 časova na pretposlednjem spratu u zgradi u ulici Visokog Stevana na Dorćulu, da bi se potom proširio i na poslednji sprat. Na jednoj od terasa bila je zarobljena 15-godišnja devojčica koja je dozivala pomoć. Prema nezvaničnim informacijama, ona je osetila dim, izašla iz kupatila i videla da se plamen raširio po stanu. Nemajući kud, izašla je na terasu. Spasili su je radnici sa obližnjeg gradilišta. Uspeli su da je izvuku tako što su napravili lanac sa sprata ispod. Devojčica je spasena u poslednjem trenutku jer je sekund kasnije u zapaljenom stanu počeo da pada plafon. Svedoci kažu da je situacija bila vrlo dramatična i da je tinejdžerka vikala sa terase i zapomagala. Devojčica gde je izbio požar živi na 10. spratu. Mene je komšinica pozvala i rekla mi je šta se dešava, ja nisam čula. Međutim, brzo sam istrčala sa starijom decom i videli smo da stoji devojčica i da vrišti. Mislim, bilo je strašno. Da. Kako je ona evakuisana? Momci sa obližnje zgrade koja se zida čuli su i dotrčali sa kanapima i sva sreća pomogli su joj. Mislim, bitno da je dobro. Bilo je jako strašno. Ja sam bila iz zgrada preko puta. Izašla sam da raširim veš i čula sam neko za pomaganje. Ženski glas. Pošto nisam mogla lepo da vidim sa svoje terase, ja sam izašla ispred i ugledala sam preko puta veliki dim i devojka koja traži pomoć bila je samo u donjem vešu. I stan ispod njih, bilo je oko 4-5 momaka koji su pokušali da je spasu zato što su je naterali da ona preskoči tu terasu i nekako su oni rukama uspeli da je dohvate. Uspeli su. Povređena devojčica prebačena je na kliniku za plastičnu hirurgiju i opekotine, rečeno je Tanjug u urgentnom centru. Iz stana na Dorćulu, u kome je izbio požar, kako saopštava MUP, evakuisane su 3 osobe. U gašenju vatre učestvovalo je 26 vatrogasaca, spasilaca sa 6 vatrogasnih vozila.